Aktivna Srbija u Užicu je postojala i ranije kao nova socijaldemokratija. U 2012. kratko su bili deo vlasti, ali je njen rad prekinut 2013. godine. Otvaranjem povereništva praktično je rad obnovljen sa idejom da se program stranke približi građanima kao i namerom za rešavanjem problema u Užicu. Po rečima doktora Dušana Janjića, trebalo bi da do 7. marta, odnosno raspisivanja izbora, sve bude spremno i povereništvo preraste u gradsku organizaciju. Aktivna Srbija izlazi na lokalne, parlamentarne i pokrajinske izbore i u ovom momentu ima oko 100 lokalnih odbora širom Srbije. Imamo ugovore sa raznim pokretima, tako ćemo raditi i Užicu. Sarađujemo sa Dušan Silni, pokretom ratnih vojnih veterana, sa forumom poslodavaca. Dakle, mi već znamo neke opštine u kojima smo sigurni da ćemo biti u vlasti. Evo, primer radi u vašem kraju, Varoš, a dalje tamo na severu, Kanjiža. Dakle, smatramo da treba ići u koaliciju i sigurno ćemo izabrati jednu od dve pobedničke koalicije, jer nama je cilj da uđemo u parlament, da ovog puta postanemo parlamentarna stranka i drugo da nas građani vide. Za Aktivnu Srbiju veoma je važno pitanje socijalne pravde i jednakosti, ali i zdrave vode, vazduha, odnosno jednog zdravog života, na čemu se i zasniva platforma stranke. Ono se sastoji od životnih pitanja u ekonomiji, poljoprivredi, zdravom životu, energetskoj bezbednosti i naravno vrlo važnim socijalnim pitanjima, kao što su pitanja samohranih majki, statusa veterana, nezaposlenih i naravno mi smo poznati po manjinskoj politici. Znači, kao takvi, mi ne možemo da kažemo s kim ne možemo u koaliciji. Samo da kažemo šta je realno, s kim smo u kontaktu. Ne možemo s onima koji nas nisu ni zvali. Naprimer, u lokalu imamo ponude svih stranaka, ali mi za sada kontakte oko Republičke koalicije smo imali sa SNS-om i SPS-om. I to je, izbor je relativno sužen. Ovi izbori, po rečima Janjića, neće doneti stabilnost, jer 2017. donosi predsjedničke izbore koji će rešiti ko je ko na političkoj sceni Srbije. On također smatra da nije nemoguće da tada budu i novi parlamentarni izbori, tako da su ovi izbori praktično priprema za naredne. Pored doktora Janjića, prisutnima su se juče obratili i poverenik za Užice Nebojša Marinković, predstavnik Foruma poslodavaca Srbije Nedeljko Tomić i Zoran Đukić, predstavnik Udruženja ratnih vojnih invalida i veterana Dušan Silni iz Kraljeva.